Kraj pesme, a i mi smo vrlo blizu kraja emisiji, zato predlažem evo da Srđan Asanović kaže još o jednoj lepoj arhaičnoj pesmi, vrlo malo, i da je čujemo. Sljedeća pesma je pesma Ruse kose junaka, to je lazarička pesma iz oblasti Lužnica koja se izvodila 8 dana pre Uskrsa. Evo nas na kraju, ali evo za sam kraj da kažemo, vrlo interesantno, ovo je nadmetanje dve grupe pevača, dijalog otprilike, je li tako? Jeste, slušalci su mogli da primete taj arhaični, prehrišćanski supstrat, dakle nadpevavanje dveju grupe pevača, što je veoma važno, to je na neki način jedna razmena energije i jedan arhaični vid interpretacije. Mogli bi mi još puno ovako, s obzirom da vidim da ste puni znanja i da znate o svakoj pesmi, da kažete čitav istorijat njen. Naravno, mi nismo u mogućnosti da sve to prezentujemo našim slušalcima, ali mislim da je ovo dobar deo ipak onog što se dešavalo na koncertu. Podsjećam da su gosti danas bili učesnici koncerta tradicionalne muzike studenata etnomuzikologije Akademije umetnosti u Novom Sadu, koja je održana utorak 2. juna. Sa nama su bili magistar Vesna Ivko, kao i studenti Tamara Štricki i Srđan Asanović, kojima se toplo zahvaljujem. I evo, držimo za reč da ćemo i sledeći koncert, kada budete pripremili opet nešto ovako, ponovo biti zajedno. Naravno, nadamo se. Hvala. Hvala vam na gostovanju i na izdvojenom vremenu. Želim naravno studentima da ispiti budu uspešni i da se ova godina završi što uspešnije i kvalitetnije. Sa Vesnom Ivko ćemo imati prilike da nastavimo saradnju kao što smo to činili do sada. Milan Peković i Jovan Jovanović žele vam prijatno popodne uz program Radio Novog Sada.